jebi ga, nema ništa. Nema ništa, braćo, nije, brat, iz te priče, šta da se radi, brate, malo sam se usro, ovo, ono, brato. Šalim se, braćo, sad ću vam ispričam kako ide cijela situacija, ovako. Cijel dan sam razmišljao sa drugarima, sam malo ovo, ono, braćo, nemam nikakvu dobit. To sam izbacio i na story na Instagramu, da se bijem, braćo, ako dobijem 5k evra, ništa mi ne menja. Pokazao sam juče, malo sam ispao ono ljakse, pokazujem tu koliko zarađujem i to ne ide, ali nema veze. Ništa mi ne znači 5k. Ako izgubim 1k, i to mi isti kurac. Što se tiče hajpa, opet ponavljam ovde, brate, šta god da ispričam, negde mora, kako se zove, da ode viral. Ne znam kako, ali Kenja me, boli me kurac. Tako da ništa mi taj hajp nešto ne znači. Ni za posao, ni ovako. I ovo, brate, što plaćam klipere, nego malo na čisto gas, ali ne vezi. Jako dlako. Dobro. Samo mogu, kako se zove, da se izblamiram. Mogu se izblamiram jer nisam u tom sportu uopšte i, brate, ispadnem budala, sada me kače tamo ovi, gledaj ga šta je ovaj uradio, pao, budala, razumete, to mi ne treba. To se desilo Straletu, on forsira sad meč, hoće sa nekim da radi, bilo s kim, samo da, kako se zove, da se prikaže u boljem svetlu, jer je u prethodnom, kako se zove, meču, onda videli ste da je ono, a brate, sad ja tu onda si razbacao onim nogicama, bato, da me udari u jetricu ili nešto, da mi pokvari ovde, koji će mi to kurac? I još se izblamiram tamo, kaže, ako si od njega izgubio, koji će mi to kurac? Bolje da bude cavica i to je to, bato. Moja jetrica tu bleji, boli me kurac.